Termalni bazen je otvoren za kupanje i radno vreme je od 9 do 19 sati uveče. On je izuzetno dobar za lokomotorni sastav u smislu da voda leči određene reumatske tegobe. Cene ulaznica su dosta pristupačne, to znači da je cena ulaznica za odrasle osobe 350 dinara, penzioneri imaju popust, cena ulaznica je 250 dinara, za invalide 50 dinara, a za decu 200 dinara. Voda je ulazna temperatura 36 stepeni, ali se naravno ona rashlađuje u zavisnosti od toga kakva je temperatura vazduha na polju. Ono što je bitno jeste da se preporučuje da se kod prvog kupanja ne ostaje dugo u vodi, nego do pola sata da bi se organizam navikao. Sam sastav vode je da je to voda jodno-sulfitno-karbonatnog porekla i zbog toga utiče na određene bolesti, prevashodno čak i na neke kožne bolesti, ublažava tegobe psorijaze. I nadamo se da će naši sugrađani iskoristiti ovih nekoliko toplih dana, koji neće biti kišni, ali on je termalni bazen i voda termalnog bazena je dobra i kada napolju ne sija sunce i prevashodno je zato i namenjen da se može kupati u njemu i kada napolju nije tako letnja atmosfera, da će naše sugrađane iskoristiti ovih nekoliko lepih nedelja i kupati se u termalnom bazenu na naše zadovoljstvo.